Nekadašnja karaula u selu Dojkinci od pre dve godine jedan je od najmodernijih planinarskih domova u Srbiji. Rekonstruisana je sredstvima Evropske unije u okviru programa prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. Na isti način, ali preko drugog poziva, sada se uređuje dvorište ovog objekta. Starom, proverenom metodom, kamen na kamen, iskusni majstori svojim radom daju potpuno novi izgled ovom prostoru. Ono što trenutno možete vidjeti da su završeni delovi koji se odnose na uradu, jako precizno i pedantno su majstori koji rade uradili taj deo projekta, dolazi drvena ograda, staze su takođe od kamena, korišćen je prirodni materijal, onaj koji je inače dominantan za ovaj deo ili deo koji se koristi za popločavanje i ostalo, bit će dosta tih staza, bit će dosta tih mobilijara za decu. Sa desne strane je mini teren igralište za decu, 20 puta 10 metara, dosta tog mobilijara za odmor, deči igralište, par panova sa motivima, slikama različitih predela koji se nalaze u onom delu stare planine, bina iza nas koja će služiti za razne kulturno-umetničke dešavanje i programe i sedenće koje se organizuju i koncerti i ostalo. Deo projekta pod nazivom Zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona, čija je vrednost radova za grad Pirot oko 160.000 evra, je izrada studije o zaštiti potočne pastrmke. Nabavit će se dosta i opreme, radi se i neka studija za očuvanje potočne pastrmke, nabavljamo opremu za u službi reprodukcije potočne pastrmke i praćenje tih, da kažem, ribljih vrsta kojima ćemo dati Srbija šumama, pošto oni imaju vizitorski centar na Vrelu. Po završetku realizacije projekta u planu je uređenje priobalja Dojkinačke reke pored doma, a ambijent će upotpuniti i oživljavanje stare vodenice koja se nalazi na 20 metara od ovog objekta. Stvarno mislim da to ima dosta potencijala, postoji indicija da se napravi jedna ogledna farma u blizini takođe da mogu ove deca da uživaju i da proširimo. To je onaj naš osnovni cilj da i edukativni, rekreativni i sportske nastave budu upravo organizovane u ovom kompleksu, ali ne samo u tom delu Dojkinaca, već od vizitor centra i odmarališta Vrela ka Dojkincima i naravno ka onom delu. Od kako je objekat rekonstruisan i dobio potpuno novu namenu sa oko 60 ležajeva, kuhinjom i trpezarijom, povećan je i broj turista u selu. Kapaciteti su popunjeni, a ima i kategorisanih seoskih domaćinstava za smeštaj. Osim prirodnih lepota, među kojima prednjači vodopad Tupavica, u selu radi i restoran u kome se proizvodi i pirotsko pivo. Želja lokalne samouprave je da kupi i karaule u drugim selima u okolini Pirota i preuredi ih u objekte slične namene. Imamo, da kažem, interesovanja ili očekivanja da i neke slične stvari radimo u drugim selima, međutim još nisu sve karaule za koje smo mi zainteresovani na prodaju. Prelepa karaula je u selu Jelovica, prelepa karaula je u selu Tople Do. Mi smo kao lokalna samuprava zainteresovani da budemo vlasnici i tih karaula i siguran sam da bi slično uradili sa njima i da bi na sličan način oživjeli ta sela. Kada budemo u prilici da ih kupimo, to ćemo sigurno uraditi, a vojska je, čini mi se, uradila pravu stvar, što je imovinu kojom ne želi ili nema više funkciju vojske stavila na komercijalizaciju. Evo vidite i prelepo jedno etno selo Nišavska dolina je nastalo u kompleksu vojske. Za više od 10 godina preko projekata prekogranične saradnje u Pirot se slilo više od 10 miliona evra. Uspostavljena je saradnja sa nekoliko gradova iz Bugarske. Neki od realizovanih projekata su rekonstrukcija omladinskog stadiona, sale Doma kulture, u toku su radovi na rekonstrukciji Pirotske srednjevekovne tvrđave. Dobra praksa se nastavlja. Očekuju se rezultati aktuelnog poziva za projekte u okviru IPA programa prekogranične saradnje.